Teško je posle ovog izveštaja za protekle 4 godine i nakon govora predsjednika doktora Balinta Pastora bilo šta dodati. Velika mi je čast, isto mi je tolika i obaveza preuzeti ovu funkciju i ovu obavezu. Svakako planiram da nastavim to što je moj prethodnik dr. Balint Pastor započeo. Svakako ću da nastavim ovu odličnu saradnju sa jevrejskom opštinom, gde su zapravo i moji prijatelji. I kao rođeni Subotičanin, ova secesijska zgrada koja je nekih 10 godina starija od gradske kuće teče ili je deo je naše duše i teče našim venama isto kao i gradska kuća, i bili smo svedoci mnogi od nas u proteklim decenijama kako su ovde vladali neodgovarajući uslovi. Zahvaljujući pomoći mađarske vlade predsjednika Viktora Orbana, imao sam čast 2018. da prisustvujem svečanom otvaranju, ponovnom otvaranju ovog velelepnog objekta sa predsjednikom Viktorom Orbanom i tadašnjim predsjednikom Republike Srbije Aleksandrom Vučićem. Vreme je proletelo, neverovatno je da je već prošlo 6 godina, ali kako sam i malo pre napomenuo, gledajući Hajnalkin izveštaj, jasno je zašto je to tako brzo proletelo, i lično sam prisustvovao većini ovih lepih koncerata i događaja i ništa nam zapravo ne preostaje nego da poželim svima nama da kada po isteku mandata budem predavao ja nekome sledećem ključeve ovog prelepog objekta, da i mi možemo da spremimo ovakav izveštaj pun sadržaja. Hvala lepo. No, evo je promjena zakonskog zastupnika. Miért meg itt bennek mindenféle jelentések vannak benne, meg minden, amire csak szükség van. Én is kaptam egy ilyen paksamétát 4 évvel ezelőtt, úgyhogy majd áttanulmányozni. És ami a lényeg. Gratulálok, és jó munkát! És jó együttműködést!